Ja bih pre svega pozdravio sve prisutne u sali, a zatim bih pozdravio i sve građane naše opštine. Posebno je zadovoljstvo da pozdravim naše goste, Mirka Tošića, člana okružnog odbora Demokratske stranke Srbije, zatim Dejana Šupića, koji je naš koordinator, ispred izvršnog odbora. Aleksandra Popovića, potpredsednika Demokratske stranke. Ja bih sad nešto ukratko samo, pošto sam ja od 2004. godine do današnjeg dana odbornik u Skupštini opštine Smederevska Palanka, nešto u glavnim crtama rekao o radu više današnje garniture ljudi koji vode izuzetno naopako opštinu, rekao bih par reči, što kaže, zbog iskustva. Opština u Smederevskoj Palanci je u ovom trenutku u izuzetno teškoj situaciji. Ja ne znam šta bi mogao da izdvojim kao pozitivno, sve je tako reći negativno. To je strašno. Ja izuzetno sam informisan, nešto ja tražim, ima ljudi koji me informišu, tražim i kao čoveka i kao odbornika u ovoj skupštini. Šta je sve rađeno za ovih 3,5 godina, to mi najviše interesuje? Vrlo su loše stvari rađene. Mene najviše interesuju investicije. Recimo, u Smederevskoj Palanci sve što je investirano, bukvalno sve što je plaćeno, recimo, određenu svotu novca, vrlo je problematična cena koja je iznala za takve radove. Da ne pričamo o nezapošljenosti u Palanci, recimo, ne radi 7-8 hiljada ljudi. Firma nijedna nije dovedena sa strane koja bi zaposlila bar 100-200 ljudi. Jesu se napravili neke firme kao sad, da kažem, Šuma Mikulje, ne znam, Palanka Servis, koji služe za zapošljavanje aktivista takozvanih stranaka i rodbine i familije. Od svih investicija, od svih radnji koji se rade u našoj opštini, meni lično najviše bode oči ovaj beton u centru grada, koji ja znam i na sednici je izglasano, koji sam ja prisustvovao, preko 100 miliona dinara. Ona je rađena 2008. i znamo da je euro bio nekde oko 80. Znači, to je preko milijona evra. Sad zamislite jedan beton u dužini od 200 metra, 300. Svako je od nas radio bar neku malu betonsku stazu, možda kući, zna koliko košta cement, šljunak, znači što je beton i nešto božje. Tu investiciju ja ne mogu nikada shvatiti, jer sam skoro svakog dana u gradu gazim po tom betonu koji je već napukao za ove 3 godine, koji je već, tako reći, propao načisto. Da se to plati milijon evra, ja sam ubeđen da to ne može da košta ni pola. I onda šta pričati o drugim investicijama, o takozvanim uspesima ove garniture ljudi. Ja nikada nisam bio u vlasti, ja sam uvijek opozicija. Svih ovih 8 godina ja sam opozicija. Jer smatram da nisam mogao da uđem u bilo koju garnituru koja je bila i 2004. A pogotovo u ovoj 2008. ja sam mogao da uđem, nije mi padao na pamet. Tako da ja bih građanima ove opštine poručio da jedino DSS je stranka koja nosi narod u srcu. Njen ceo program je satkan, svaka tačka u programu je narod, pa sve ostalo. Što kaže i slika našeg predsjednika, uvek u svoj narod. To isto ja mišljenje delim i tekako, i ja sam ovde isto samo zbog naroda, mene dugo ne interesuje. Ja mogu da dokažem da sam uz narod, jer i moj posao je takav da radim za narod. Evo tu i moja kolegica, sad ja se izvinjam, ali mi smo lekari koji radimo za narod, učili smo da bi narodu pomagali i to mi je ostalo tako, ja bih volio da je na ovoj funkciji koji priželjkujem da mogu ljudima odgovorno, da uradim sve za narod što treba pozitivno i da bi oni budu jedini saradnik i niko drugi. Tako da ja kažem, skrećem pažnju građanima da na sledećim izborima da glasaju samo za DSS, da je jedina stranka koja će sigurno da bude uz njih i koja neće da ih razočara. Mogu li da pričam o ovoj opštini, mogu bi se započeo priču do ujutru, ali sve sam rekao s ovim betonom, od sve mi je jasno o kako se ljudima radi, da su to ljudi stvarno strašni, ja ne mogu, ja kad uđe ovde na sedmici, ja imam prica 400, meni je mnogo teško, ono je tri to znaju. A moram da kažem, mnogo mi je teško, 8 godine sedim u ovoj sali, ne bi se dokopao neko mesta značajno. A zna se koje je to značajno mesto da budeš domaćin, jer ja sam, neću da pričam o sebi, ljudi znaju ko sam i šta sam. Tako da bi sada ja pozvao Aleksandra Popovića da
ne znam kako će sad da uzme reći, da vam se obrati, da bi izložili naš program, znači kompletno naše stranke, a ja sam ovo rekao, tiče lokala, da i u našoj opštini